Milica Bursać i ja ću večeras zajedno sa svojim sagovornicima pokušati da budem vaš vodič kroz lepši, zdraviji i srećniji život. Naš gost večeras, profesor dr. Dragutin Kecmanović, hirurg. Pričamo o vrlo važnoj temi kada je u pitanju hirurgija male karlice. Pitanje za vas su već otvorene, dakle pažljivo slušajte naše sagovornika i postavite pitanje ukoliko se prenalazite u temi. Dobro veče i dobrodošli. Dobro veče. Hirurgija male karlice je velika i široka oblast. Ne možemo vratno da u ovom trenutku pričamo o svakoj pojedinačno, ali sigurno možemo da nabrojimo šta ona to podrazumeva, gde je ta hirurgija danas u 21. veku. Vi radite u kliničkom centru na takozvanom čuvenom četvrtom odelenju prve hiruške. Imate, nažalost, mnogo posla. Statistika nije sjajna, ne samo kod nas, već svuda u svetu. Pričat ćemo i o tome kako se dijagnostikuju ovi problemi, šta možemo da uradimo da ih na vreme uočimo, kako ide lečenje, kako ide prevencija, ali ajmo onda nekako sve iz početka. Ajmo prvo, šta podrazumeva hirurgija male karlice? Ova mala karlica je, kažu da je to najkomplikovaniji deo hirurgije, pošto je sve tri organa kod žena su smešteni u maloj karlici, znači bešika, materica, vagina i debelo crevo, rektum. I sad, ono što je kod takvih tumora, da nezgodno je, svi organi su blizu jedan drugom. Tako da, bolest jednog organa vrlo često hoće da zahvati i drugi organ. Tako da, neke stvari koje pripadaju ginekologiji, ne mogu da rade ginekolozi zato što je uhvatilo, na primjer, bešiku ili uhvatilo debelo crevo, ili urolozi ne mogu da rade pošto je uhvatilo ginekološke organe. I onda sve daju vama. Pa, otprilike je tako. Tako da, na mom odelenju se rade te operacije već 25 godina. I sve praktično te ekstenzivne tumore mi primamo i naravno operišemo. I vrlo je komplikovana ta hirurgija i nekad su te operacije trajale po 14 sati kad sam krenuo to da radim. Sad uradimo i po 2-3 za jedan dan, za jedno prepodne. Zahvaljujući tehnologiji, instrumentima, znanja. Pa ne, nego ekipa se uigrala, ja sam, mogu žmu reći sad da radim. Znate, kad znate gde ste, onda je vrlo lako. Ali, naravno, kriva učenja je kao i u svakom poslu. I hvala Bogu, sad je moja ekipa kompletno i na odelenju, i sestre, i doktori, svi su sad uigrani, anestezija takođe, bez koje, naravno, ne idu te operacije. Jer obično su to izmučeni pacijenti. To nisu pacijenti koji su u dobrom opštem stanju. Obično su oni izmučeni, tene, zračeni su, pa operisani su par puta, pa... Znači, oni kad dođu kod vas, oni već dolaze ključno ruinjeni. Znači, ne možemo pričamo o tome da se javljaju... Narušenog zdravlja, ja bih rekao. Dakle, nije to prvi put da ga operište, vrlo retko. Obično su to recidivi, neki ogromni tumori. Izmučeni ljudi sa hemoterapijom, sa zračenjem, sa bolovima. Da, i onda mora čitava ekipa stručnjaka da se uključi da bi preživjeli uopšte operaciju. Tako je. Tako da, velika pomoć je, naravno, anestezije koja vodi operaciju. Sestre koje i u preoperativnoj pripremi i u postoperativnom toku. Vrlo važno je da imate sestre koje znaju šta, kad, kome treba dati. Ali naravno, kažem, 25 godina je to traje. Da, šta mogu pacijenti nakon jedne takve operacije da očekuju? Evo, čuli smo sad od vas, oni dolaze praktično po neku slamku spasa. Oni su već imali poprilično puno nekih zdravstvenih problema. Došli su konačno kod vas. Kakve su prognoze? Šta kaže statistika? Znam da nije zahvalno lekare pitati i za ličnu statistiku, ali gde smo nekako? Pa da vam kažem, to su pacijenti koji nemaju drugi izlaz. Nemaju gde dalje. I jedina stvar je
operacija. U smislu, neke, već su sve probali, jel? Znate, u svoje doba nekad se egzentereza, tako se zove ta operacija, smatrala da je to palijativna hirurgija, da je to, ajde, drži vodu dok majstori odu otprilike. Međutim, preživljavanja su značajna. Petogodišnja, više od 60% pacijenata 5 godina preživi. Ali šta je bitno, naprimjer, kod žena koje su zračene, da imate rektovezikovaginalne fistule, gde je praktično u pelenama su non-stop. Znači i urin i feces izlaze na vaginu. To je strašno za videti, a ne živjeti sa tim. I ako vi uspete da uradite tu operaciju, da je spasete, da je napravite... I vratite dostojanstvo na neki način, znate, pa neki koliko god. I kvalitet života je bitan. Tako da nekada, naravno, dugo preživljavanje ne može da bude zbog metastaza koje postoje, ne znam, na jetri, na plućima, ovamo nama, ali kvalitet života je bitan. Jer to je, to da vidite, to je užas, verujte. I da. Za familiju i za pacijenta. Koliko su se stvari promenile od momenta kad ste vi upisali medicinu i odlučili ste da budete opšti hirurg, to je jedna od najkomplikovanijih hirurgija, kao što i sami kažete, i danas. Da li možemo i da li ima prostora da večeras sa vama pričamo o dijagnostici i ranom otkrivanju problema i šta je zapravo medicina 21. veka kada je u pitanju vaša oblast? Pa, znate kako, ja sam dominantno kolorektalni hirurg. Znači, bavim se oboljenjima debelog creva. Rana dijagnoza je sve. Ja mogu tačno da kažem, ovaj pacijent je izlečen kad ga operišem. Da. Ali dođe u određenom stadijumu, ranom stadijumu bolesti. Naravno, hiruškom tehnikom i hemoterapijom, nekada i zračenjem, mi možemo petogodišnje preživljavanje da dignemo i na 90% i kod onih advanced karcinoma, znači koji su već dali metastaze u limfne čvorove. Da. Tako da, sama hiruška tehnika je otišla mnogo dalje nego kad sam ja počinio da radim. A dijagnostika? Pa naravno, dijagnostika je... I koliko se podikla svest o karcinomu debelog creva, zato što znamo da je karcinom debelog creva jedan od vodećih svuda u svetu, ne samo kod nas. Možemo da okrivimo sad za to sve živo, ali... Ne, ali... Kako funkcioniše dijagnostika? Pa, dijagnostika, znate šta, znači, u pametnom svetu, do 50. godine morate da napravite kolonoskopiju. Morate, kao deo opšteg sistematskog pregleda. To je u Japanu, ako ne napravite kolonoskopiju, to je obaveza vaša. Da. Vi gubite osiguranje. Ne znam da li znate, sigurno znate da sad su Japanci vodeći po raku debelog creva. Nisu. Ne? Ne. Skoro je to bila neka informacija. Ne. Oni za želudac. Ajde za želudac. Dobro. Želudac. Da. Jednjak, okay. Dakle, svako od nas bi do svoje 50. godine morao da ima jednu kolonoskopiju. Pa kao što je za žene, na primjer, mamografiju da napravi, ne znam, do 40. godine, pa poslije na 5 godina, ili ginekološki pregled svake godine da napravi, to je u normalnom svetu, to tako pa se radi. Pa onda svake godine ili kako? Ali kultura našeg naroda nije takva. Znate šta, u pitanju je zaboli, jedan neprijatan pregled. Pa okej, nemam ništa protiv da je neprijatno. Da. Ne, nemam opravdanja. Ali... Samo hoću da kažem da mi na spisku obaveza nekako po prirodi stvari, čovjek se tako brani, najlakše odbacuje stvari koje su mu naravno, neprijatne. Naravno. Dakle, da li može da se učini nešto da taj pregled bude i ole komfortniji? Pa, jer vi kad pitate žene zašto ne idu često kod ginekologa, one će vam reći zato što je najlakše se odreći obaveze koje je samo po sebi neprijatno. Pa, znam, ali znate šta? A onda karcinom grlića materice dođe, pa to je svetsko čudo kad vidite. Ko fudbalska lopta, otprilike malte ne bude. Da. Pa, ja takve slučajeve viđam. To je... Ja mislim da je to sramota. Jeste, slažem se. Ako mene pitate. Slažem se, naravno. To je žena koja je obrazovana, koja je
nije sa neke planine došla pa da kaže ajde. Nije. Nema to često veze s obrazovanjem. Prosto pa nema, ja vam garem. Te teške obaveze se odlažu prve se skidaju sa spiska obaveze i tako prođe godina za godinu. Evo, znate šta, kolonoskopija, kažu pacijenti da je tako. Zavisi i ko radi. Jeste vi radili kolonoskopiju? Ne, ja ne radim. Ne, ja, niste meni, da, jesam, ja sam kako uradio. Kažu pacijenti, valjda znate lično. Ne, pa okej, ne mogu da kažem da je prijatno. To imam posla. Ali, zavisi ko radi. Imate majstore koji vam završi to za 5 minuta. Imate neko ko vas 2 sata radi, tako da... Malo je od toga zavisio. A druga stvar, takvi pacijenti mogu i da se uspavaju. Dobiju anesteziju i da se i ne sećaju. Da, pregleda. To je onda stvarno već ozbiljno. Okej, okay, ima i to. Ja sam protivnik da se neko uvodi u anesteziju da bi mu neko uradio kolonoskopiju, jer to je pregled koji svako može da podnese. I naravno ako je majstor koji vam radi. Ako pričamo o tome da do 50. godine svako od nas i muškarci i žene, jel ako, treba da uradi samo nešto, ako u familiji je neko oboleo, naprimjer, otac, majka, onda do 40. godine treba da se napravi. Kako objašnjavate ovoliki porast karcinoma debelog creva? Ja ne znam što porast, nego ono što sam ja primetio, sve mlađi i mlađi da, evo pacijenti i to. Dolaze. Evo i to. To je, verujte mi, nekad se uplašim kad vidim. Sad, evo, skoro sam operisao devojčica za mene, 23 godine, karcinom jajnika. I to odmakao. Sad sam primio, danas sam primio devojčicu od 24 godine, koji je isto karcinom jajnika, koji je advans sa vodom u trbuhu, sa multiplim metastazama. Sve mlađi i mlađi pacijenti. Mislim, šta kažu ono da... vaše kolege sa kongresa? Šta kaže medicina? Kako se to objašnjava? Nema neko racionalno objašnjenje. Ali znate, neko mnogo, racionalno. Mnogo ima mojih kolega koji tvrde da zbog ovog bombardovanja da ima taj porast karcinoma. Kako je vaš stav? Pa, otpoznam, mislim... Ne znam, ja nisam pametan, verujte. Ali to je, znate, sve mlađi i mlađi ljudi. Šta mislite? Hajde, znate, kad vam dođe star pacijent, pa 85 godina, pa... Razumemo, da. Što kaže, prožive, a ovo, dođe on dete od 25 godina, od 22 godine. Mislim, strašno zavideti. Da, vi ste hirurg i dolazite već praktično na gotovu stvar koju pokušavate da rešite zahvaljujući znanju, timu, umeću i svemu onome što ste kao hirurg naučili. Da li ima prostora da sa vama večeras pričamo i o tome šta svako od nas, pored ovih redovnih sistematskih pregleda koje treba da uradimo, možemo da uradimo i u kontekstu prevencije? Debelo crevo je izuzetno važan organ. Evo sad se sve više i više priča o tome da zapravo ceo naš imunološki sistem je u debelom crevu. Otud je li porast celave priče oko probiotika, nega debelog creva. Nikad se toliko nije pričalo o debelom crevu. Postoji i kolonosk ove terapije, pranje debelim crevom, ne znam, hidrokolon terapije, razne stvari. Sve u želji da se dođe do nekog rešenja. Gde je istina, gde je zabuda, šta treba da radimo, šta radimo pogrešno? Kako da pomognemo našem debelom crevu? Prvo, ishrana treba sa puno celuloze da bude. Znači puno voća i povrća, jel, u sirovom stanju? Tako je. Znate, onda nemojte da jedete crveno meso, pa nemojte da jedete roštilj, pa nemojte da jedete suhomesnato. Pa, znate, ja mogu to da vam pričam. Satima, da. A u isto vreme ja konzumiram sve to. Tako da, ne, nije čovjek dobre, pametan. Kako onda kažu u srpskom narodu, nemoj da gledaš šta doktor radi ili slušaj pa što govori. Znate, ja sam video to par puta, doktor kaže ne smiješ da pušiš, a doktor puši. Da. Pa mislim, strašno. Tako da, znate, ali redovna stolica, to je najbolja zaštita za bilo koje oboljenje debelog creva. Da bude svaki dan.
bez izuzetka. Svaki dan, da. Znači, nema tolerancije kao nekada. Dobro, iako kasni 2-3 dana, nije strašno. Pa, okej. Ali, ajde da kažemo, da, suštinski redovna stolica. Da se čovjek istrenira kao onaj pas kome na zvonce, ono, Pavlovljev, taj refleks, da krene da jede. Eto, to je otprilike, znači, kako se probudite, to je najbolja varijanta da idete u WC. Šta možemo da uradimo da taj odlazak i taj poziv u toalet bude što kvalitetniji i što bolje? To je sve navika. To je navika, bukvalno. To jeste navika u smislu odlaska, ali i taj sadržaj mora da bude kvalitetan. U smislu, da li tom celulozom, žitaricama pospešujemo? Ok, pa naravno. Možete da uzmete i plantagu ovata, kako se zove. To je preparat za stolicu, za voluminoznu stolicu. Ajde, neću da reklamiram sad firmu. Da, nemojte, ali on ne stvara zavisnost, a stvara... Ne, ma ne, to je biljka. To je brazilska biljka. Ne stvara zavisnost, nije tipa... Znači, to je kao da idete stvari neku biljku koja zapravo stimuliše. Tako je, ona pije se sa vodom, jer ona nabubri. Ako je stavite u čašu, tu kesicu razmutite, ona se napravi kao žele. Znači, morate kao oranžada razmutite, popijete odmah. I možete da vidite, za 10 minuta u čaši bi vam se napravio žele. To je odlična stvar. Neću da kažem preparat, da ne bude. Dobro, već ćete meni posle emisije. Ali to recimo kao da neko ima naviku da uz pomoć kafe završava tu priču, ovde neko može uz pomoć te biljke da dobije tu uslugu. Da li ćete vi čašu ili dve mlake vode da popijete? Da li ćete kafu? Da li ćete mleko? Ali to je navika. I važno je da se to uradi. Navika. I to se... Deca trebaju da se naviknu od malog da imaju redovnu stolicu. Jer onda, zbog neredovne stolice, te hemoroidi, pa onda divertikuloza, pa zapalenja razna debelog creva, a na kraju, zbog neredovnih tih stolica, lako može da se razvije i karcinom. Posle koliko vremena i posle kakvih sve simptoma dolazimo u situaciju da neko ima karcinom? Nekako imam utisak da tu, bez obzira na to što je statistika takva i poražavajuća, opet imam utisak da ti simptomi poprilično ukazuju na to da nešto nije u redu. Simptomi, odmah ću da vam kažem. Ipak nije asimptomatična stvar. Simptomi jako kasno dolaze. To je problem. Jako kasno. I zbog toga je ta preventivna kolonoskopija o kojoj sam malo pripričao. Jako kasno. Kod manjih tumora hoće nekada se pojavi manja gvožđa. Znači, u krvnoj slici, ako vidite da fali gvožđe... Može postati neko kapilarno krvarenje, jel? Pa da onda ukazuje na to da postoji. Ne, postoji to petehijalno, to krvarenje. Znači, to je jedan znak. Već kad se pojavi krv u stolici, to već nije dobro. E, šta je problem sad? Što pacijenti često, hemoroidi su. E pa, to je divno kad su hemoroidi. Ali ako je nešto drugo. I gde je problem što u opštoj praksi pacijent dođe i kaže imam krv u stolici, i doktor opšte prakse ga ne pregleda uopšte i odmah mu da... Uput? Ne uput, da mu da uput, dobro je. Nego da mu evo ti mazi za hemoroide. Aha. A vrlo je prost pregled. Jako prost pregled. Znači, digitalni pregled. Pregledate, odmah se zna da li su hemoroidi ili je nešto drugo. Ili ga, bar da ga pošalje na kolonoskopiju, na rektoskopiju. Nego to tako, pa onda još jedno 6 mjeseci sa mazanjem, onda bude malo odmakao stadiju. Dakle, da podvučemo, krv u stolici je apsolutni znak da morate da se javite lekaru, pre svega hirurgu.
Pa okej, može i opšta praksa, ali mora da stigne do toga da se pregleda. I morate ozbiljno da shvatite da krv u stolici ozbiljno ukazuje na problem koji može biti vrlo ozbiljan. Pa da, Bože zdravlje da su hemoroidi, to je najmanji problem. Ali ako je nešto drugo, tu je... Ali pacijent mora da se pregleda. To je najvažnija stvar. Da, kakva je sada situacija kod nas? Da li možda napravite neku paralelu? Čini mi se da sam i ja nekako kroz ove emisije pokušavala da upravo podignem svest o značaju redovnih sistematskih pregleda, pa između ostalog i redovan pregled debelog creva. Da li se ta svest polako menja? Da li primećujete neku silaznu putanju ili, nažalost, i dalje pratimo taj neki i svetski trend i dalje se javljaju sve mlađi pacijenti? Da li eventualno postoji neka namirnica, nešto što svako od nas na dnevnom nivou može da uradi za dobrobit svog creva? Da li je to rekreacija? Da li je to previše sedanje pa na taj način ugrožavamo? Dobro, sedanje naravno da ne valja. Mislim, to je... Sedanje nije fiziološki položaj čoveka, nego hodanje. Je li tako? Pa da, ali ne možemo non stop da hodamo. A uvek imate pola sata dnevno da šetate. Jel imate? Da, da, to da. Ali da li ima smisla 8 sati sedimo pa onda pola sata hodamo? Pa dobro, barem. Pa znate gde je problem? Što ni ti pola sata ne šeta se. Ma da, naravno. Pa tu je problem. Pa bar, ajde, ja kažem, bar pola sata da neko izađe na vazduh i da prošeta. Mi naše pacijente, odmah da vam kažem, znači, posle operacije maltene, ako su ujutro operisani, oni popodne moraju da ustanu iz kreveta. Sa najvećim operacijama. Jer to je mnogo dobro za pacijenta. Smanjujete rizik od komplikacija. Brži oporavak. Ali hodanje kao takva aktivnost naravno da utiče i na rad debelog creva, na primjer. Da. Koliko su zapravo nelečeni hemoroidi i koliko su zapravo genetski prisutni uplivi uzročnik bolesti o kojima sada pričamo? Pa ne, hemoroidi nikad ne prelaze u karcinom. Ne. Nikad. Znači ne treba da se plašimo to? Ne. Treba da se plašite što krvarite, što možda imate bol, i što može da vam se desi kao jedna od komplikacije hemoroida, plus da vam se nakači i fisura koja boli, Bože me sačuvaj. Eto, to su problemi sa hemoroidima. A da se bojite za karcinom, to, ja vam kažem, treba pregled napraviti. I za 2 minuta je taj pregled. Da, jel vi operišete hemoroide? Pa radim, ali... Nemam ja vremena za hemoroide da operišem. To rade mlađi moji. Da, da se onda sada prebacimo možda malo i na ove jajnike. U glavi su mi sve vreme od kad ste došli u emisiju ove dve devike koje su se pojavile sa ovim velikim karcinomima. Da li je moguće da oni nisu imali simptome koje su na to ukazivali? Kakva je njihova simptoma? Odmah da vam kažem, za jajnik je poznato da se zove tihi ubica. Znači, nema nikakvih simptoma? Nikakve. Iz punog zdravlja žena samo kaže, ja oteko mi trbuh. I trbuh je ovako naduven, pun vode. To je prvi simptom. Tako dolaze žene. A lako, recimo, godinu dana pre toga bila ginekologa? Za to nema diagnostike za to. Nijako je bila kod ginekologa, recimo, pre pola godine? Ne. Mi smo sad potpuno prepušteni na Božije volje. Pa. U tom smislu. Ne, ozbiljno. Iako je 21. vek, mi nemamo načina da otkrijemo da je neverovatno. Morat ćemo da pričamo o tome i dalje. Imamo gledalca na vezi, dakle, profesor Dragutin Kecmanović, naš gost večeras u emisiji Pitajte doktora. Izvolite, postavite pitanje. Dobroveče. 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 Halo? Izvolite, mi vas čujemo, samo malo glasnije. Halo, halo. Prvo, htio sam da pitam doktora, ja imam problem kolitisa debelog creva. Imao sam ono otvaranje 2003.
Pa sam to bio na kolonoskopiji, prepisali su lekovi. Ja vas, nažalost, ovde nečujem, zamolit ću režiju. 2009. godine, 7. godine imao pauzu. E šta, posle sam isto lečio, pa sam imao pauzu 3 godine. E sad, trenutno sam pod lekarskim nadzorom, imao sam 3 puta pregled kolonoskopije, sve u redu, patološki, sve ok. E sad, pijem mleko jedno 5 meseci. Nemam nikakvih problema. Do duše mogu da kažem, nisam se pridržao dijete, nisam ničega. Međutim, osjećam se dobro. Sad pitam da li kakvi mogu problemi nastati, da li baš moram se pridržati doktore, preporučiti i šta treba sve da jedem. Međutim, ja jedem normalno kao i pre početka 2003. godine, 13 godina. Mislim, osjećam se dobro i sve. I sad, ne znam, konsultujući se sa lekarom, da li da prekidam ili nemam nikakvi sad trenutno problema. E pa, treba sad da čujem i njegovo mišljenje o tome. Znate šta ću ja vas da zamolim? Tek sada sam uspjela da vas jasno čujem. Ako možete vrlo, vrlo skraćeno sve ovo što ste rekli, ali ako možete u dve rečenice da nam kažete da ne oduzimamo vreme sada ni profesoru, ni ostalim gledalcima koji hoće da se jave. Nažalost, zbog naših tehničkih problema nisam uspjela dobro da vas čujem. Dakle, sada vas molim da sve što ste rekli najkraće moguće kažete. Skraćeno da kažem, prvo sam imao simptome krvi u stolici 2003. godine. Javio sam se kod lekara, bio na kolonoskopiji, prepisao mi terapiju, zalečio sam. 6 godina pauza, bio sam zdrav. Posle se pojavi 9. pa 12. i 14. sad, 18. na 19. od leta, 4-5 meseci pijem lekove, osjećam se dobro, nemam krvarenje, posle mesec dana imam čepiće, sam koristio i sve to. Odlično mi je, e sad da treba prekinem, pitaću lekara, ne koristim dijetu, ne pridržavam se praktično dijete, što mi je preporučio lekar, ali se osjećam odlično. Ne znam, mislim, da li je to, da li baš moram, da li to, ili sam ja specifičan slučaj, što meni lekar kaže, jeste vi imali neku operaciju i karcinom ili pričate samo o tome da ste imali hemoroid? Da, bez pridržavanja dijete, meni je to dobro. Dobro, hvala vam. Šta je rekla? Mislim. Ovaj pacijent, ovaj Bože pacijent, ne pacijent, nego gledalac, čini mi se da je imao hemoroide. Pa dobro. Da mu je doktor preporučio dijetu, on se ne pridržava, koriste neku kremu i u principu mu je dobro. Njegovo pitanje je da li treba da se pridržava dijete i da li je eventualno sada... Ako mu je dobro, ne mora. Ako je dobro. Pa. Ako je dobro, ne mora. Pa ako je dobro. Da, dobro. Ako se čovjek dobro osjeća, to je u stvari jedini i najbolji znak. Subjektivni osjećaj vaš. Ako su svi rezultati dobri, a vi se subjektivno osjećate loše, znači da ipak nešto nije kako treba. Naravno. Ako se rezultati ne podudaraju sa onim knjiškim rezultatima, a vi se ipak dobro osjećate, znači manje više ste zdravi. Se vi slažete sa tom teorijom? Da ne možemo svi da se preklopimo sa svim rezultatima. Pa naravno. Ali da je važan i naš subjektivni utisak. Obavezno. Odmah ću da vam kažem. Postoje pacijenti, znači, ista boljka, ista operacija. Jedna pacijentkinja nikako ne ide. A obe operacije su idealno urađene. Druga... Ustala, sveža, vedra. To je sve iz glave ide. Da, i temperamenta i energija. Taj mentalni deo pacijenta, to je mnogo važno. Naravno. Imate pacijenta koji umire, ali koji je pun života. Koji sam sebi on produžava, verujte mi, ja to vidim. Verujem. 100 puta sam to video. A ima pacijenta zdravije. Ne, to leži u krevetu, prepušten, tako, taj umire. A zdravije. Da, zato što zapravo vrata na podsvesnom nivou i želi da umre. Ja nemam drugo objašnjenje, osim da na neki način ili beži u bolest, ili prosto mu je kraj. To je neverovatno koliko je taj psiha, koliko je u lečenju pacijenata. To je mnogo važan moment. I sad da smo ubili temu, imamo još jednog gledalca. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Halo, htela bih samo da pitam doktora. Ja već 20 godina bolujem od kolitisa. Kolitisa. Dobro. Izvolite. Kronično je. Povremeno imam bolove, a onda bude u redu i stolice su neuredne.
Aha, šta je vaše pitanje konkretno? Pa, ne znam, ja sam nekad dobijala neke čepiće, boralgine, šta ja znam, ništa konkretno, ono recimo da to meni nešto bude duže stajalo. Pa, znate šta, bez kolonoskopije ne može da se napravi bilo kakva dijagnoza. Rađena mi je više puta iligografija creva. I uvek su rekli da je dosta oštećenja, kao su zokože u crevima. Dobro. Na debelom crevu, eto, to je jedino kao... Znači, ulcerozni kolitis verovatno imate. Je li to dijagnoza? Molim? Ulcerozni kolitis. Kolitis hronično, tako je, dijagnoza je. A znate šta, to sigurno nije za operaciju. Ne, nije, nije. Tako je, i znači... Sa određenom dijetom koju sigurno ste dobili, vi možete da regulišete vašu bolest, maltene i bez lekova. Da. Dakle, dijeta, malo više discipline, evo pozitivan duh prema životu kao što je... Pa ja to nisam pozitivno već odavno bila, ali baš eto htjela sam čisto da pitam doktora da li ono nikako, tu znam da nema nikakve operacije, nema nikakvih izdasvina na cejima, jedino nekad imam ove hemoroide, to su spoljni, pa... To je ono, uzrok. Naravno, ako ste radili kolonoskopije, one moraju bar na 5 godina da se radi... Nisu mi radili kolonoskopiju, samo su mi radili iligografiju. A iligografiju? Pa obavezna je kolonoskopija. A nisu mi to radili, evo ja to od 78. je konstatovano još da imam kolitis i nikad nikako da mi urade to. Gospođo, da vam kažem, dijagnoza kolitisa nikada se nije davala sa nalazom iligografije. Znači, mora kolonoskopija da se uradi. Nisam se razumela. Znači, iligografija uopšte nije procedura kojom se dokazuje kolitis. Pa, otko znam, imala sam sa barijom, pa tako je, sa barijom, treba i to. Ali ne može da se da dijagnoza na osnovu iligografije. Pa eto, nisu meni tako rekli. Ništa, morate znači na kolonoskopiju. Dobro je što ste se javili. Kolonoskopija, gospođo. I onda posle toga dobijete dalje uputstvo. Eto. Hvala vam što ste se javili. Mi idemo na kratku pauzu pa se vraćamo ponovo u studiju.